Dobar dan ili dobro jutro. U današnjoj emisiji nalazimo se u rumunskom restoranu Temišvara. Takođe imamo i Temišvarijana pivo, istoimeno pivo njihove proizvodnje, vidite, plavo, koje je savršeno ekstra dobro. Kažu da je rumunska kuhinja najbolja, pogotovo ovde u Temišvara gradu, pa ajde da probamo. Za današnji doručak naručio sam, evo vidite, porciju paradajz sira, kobasice i čvarci. To sve ide zajedno. Pa da počnemo. Sira im je, znači ekstra. I žuva. Čvarci su fenomenalni. Kobasice su izvanredne. Znači, ovo je pravo mesto gde doći na doručak. Ja inače doručkujem sada. Ovo je nešto fenomenalno, znači ja stvarno nemam reći. Kažu da ovde služe i dobru večeru. Rumunski ćevapi, poznati kao mice, kako ih Rumuni zovu. Probat ćemo nekom drugom prilikom. Ovo mi je izvanredan doručak. Kako im je dobro pivo. U plavoj ambalaži. Slaže se uz moju trenerku. Može li račun, molim vas, da vidimo i tu stranu ovog zadovoljstva. Ali jelo je izvanredno. Hvala. Znači, porcija paradajz sira, kobasice i čvarci vam izađe 6 evra. Pivo, evro i po. Znači, ja sam popio 2 piva, to je 3 evra. Hleba, 1 evro. Znači, za 10 evra imat ćete izvanredan doručak u rumunskom restoranu Temišvara. Hvala vam na ekstra jelu. Preporučit ću svima da dođu u ovaj restoran. Restoran Temišvara. Veliki pozdrav i vidimo se u nekoj sledećih emisija.